Prvo što ću raditi, iseći ću 4 kuvana krompira. Isekla sam krompir i sada ću iseckati 3 kuvane šargarepe. Iseckala sam šargarepu i sada ću iseckati 300 grama kuvanih pilećih prsa. Iseckala sam meso i sada ću iseckati 7 manjih kornišona. I ostalo mi je još da iseckam 5 kuvanih jaja. I sada ću sjediniti sastojke, dodajem krompir, 200 grama kuvanog graška i šargarepe, meso, jaja i kiseli krastavčići. Dodat ću kašičicu soli i dodat ću 200 grama majoneza. Pa ću sve sjediniti i promešati. Sve sam sastojke sjedinila i sada probajte na ukus i ako želite, zakiselite sa sokom od limuna. Pa ćemo sve promešati. Pripremila sam kalup, 24 cm je obim, imam acetatnu foliju i u sredinu ću staviti teglu. I sada ćemo smesu sipati u kalup. I sada ćemo sve poravnjati i lepo pritisnuti. I ovako pripremljenu salatu odnosim u frižider da se dobro ohladi. I nakon 2 sata stajanja u frižideru sada ćemo dekorisati našu salatu. Prvo ćemo izvaditi teglu. Sad ću skinuti kalup i acetatnu foliju. I na kraju ću dodati nar. I evo, dekorisali smo našu prazničnu salatu i sada ću je poslužiti. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Umutit ću 3 jaja. Posolit ću, bibera po ukusu
i umutit ću. Umutila sam jaja i u tiganj ću sipati 1 supenu kašiku ulja. I ispržit ću jaja. Jaja su ispečena i nastavljamo dalje sa receptom. Sačekat ću da se jaja ohlade i iseckat ću 3 mlada luka. Iseckala sam luk i sada ću iseckati 100 grama kobasice. Iseckala kobasicu i zatim ću iseckati 1 manji krastavac. Jaja su se ohladila i sada ću ih iseckati. Iseckala sam jaja i zatim ću iseckati 100 grama tvrdog sira. Isekla sam sir i sada ćemo pripremiti dresing. Treba mi 4 supene kašike paprike, 2 kašičice senfa i sada ću sve to promešati i sjediniti. Dodajem seckani mladi luk, svež krastavac i kobasicu, jaja, 150 grama kuvanog graška i na kraju ću sve promešati. Sad mi treba veći tanjir gde ću dekorisati salatu. Kao dekoraciju koristim svežu salatu. I u sredinu sipat ću pripremljenu salatu. I odozgo seckani tvrdi sir. I evo naša salata je gotova. Veoma brzo i lako se priprema, a ukrasit će vaš praznični sto. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!